Dobar dan, dragi prijatelji, kalimera. Došao je taj dan. Što bi rekla narodna pesma, milo je što je bilo, bilo je. A milo je i bilo. Mislim, evo mi je i bilo. Da, ne komentarišem mnogo i ajde da ostavim ovaj video relativno kratkim. What you see is what you get. Usamljeni supaš je jedino živo biće iznad površine vode, čini mi se u celom Toronskom zalivu. Respekt za njega. A i uslovi su stvarno idealni. Vetar nula, more mirno. Vidljivost dosta dobra. Ne znam sad za temperaturu i vlažnost, ali recimo da je temperatura nekih 24, vlažnost manje više normalna. To je to. Pa do godine na isto mesto. Veliki pozdrav.